U Novom Sadu krajem aprila organizovana je Nacionalna nedelja mode kao deo projekta Evropska prestonica kulture 2022. Okupila je veliki broj kreatora, dizajnera iz zemlje i inostranstva. Na programu su bile zanimljive izložbe, ali i seminari na kojima su govorili domaći i strani eksperti. Koliko obraćamo pažnju na modu i koliko talentovanih dizajnera i kreatora imamo u Srbiji, reći će nam učesnica Serbian Fashion Weeka, kako se to kaže, 19. po redu, Latinka Đorđević, dobar dan i dobro nam došli. Dobar dan, Ana. Dobar dan gledalcima TV Zona Plus. Drago mi je da sam baš gost prvi put ovde kod vas u studiju. I moj utisak sa Serbian Fashion Weeka, još uvijek su stvari sležu utisci. Sve je završeno 30. aprila. Sve je završeno, da, 30. aprila. Bilo je jako uzbudljivo. Bilo je dosta izlagača iz zemlje, iz inostranstva. S obzirom da je meni prvo učešće na Serbia Fashion Weeku, ja sam bila zaista impresionirana. Pa kako to sve izgleda tamo? Isto kao što vidimo na kanalima mode, da je ludnica u backstage-u, iza scene, manekeni, šminkeri, frizeri, dizajneri. Upravo tako. Znači, ja zaista tog dana kada je bila na programu moja revija, ništa nisam uspela da vidim i ono što sam videla verovatno nisam memorisala. Od uzbuđenja. Od uzbuđenja. Od ranog jutra je prvo krenuo izbor manekena. Morate da vidite koji maneken odgovara modelu koji ste uradili. Posle casting, takozvani casting. Posle toga proba modela. I tokom celog dana sam u stvari bila u backstage-u i bilo je i naporno, ali jako uzbudljivo. Jednostavno, to je jedno novo iskustvo. A onda kada je sve to krenulo, onako sa muzikom i sa pistom i sa manekenima, jeste bili ponosni na sebe tada? Pa, bila bih lažno skromna kada bih kazala da nisam. Zaista sam bila ponosna i ono, kako kažu, bilo mi je puno srce kada sam videla sve te devojke kako nose moje modele. To izgleda verovatno fantastično. Mi ćemo sada i videti neke fotografije vaših modela, ali ono što je najbitnije da kažemo, vi ste i kreator i dizajner. I stare zanate oplemenjujete novim metodama i nastaju novi modeli. Pa evo kako se to kaže, stare tehnike, stari zanati za savremeno doba. U pitanju je, ja inače izrađujem, dizajniram modele od australijske merino vune, svile i rajon svile. Znači koristite tehniku pustovanja vune, je li tako? Tako je, tehnika pustovanja vune, međutim postoji jedan novi naziv za to. Tehnika pustovanja vune je samo kada radite sa čistom vunom. Ja radim nuno felting tehniku. U pitanju je oplemenjivanje vune prirodnim materijalima kao što je svila, pamuk, viskoza. Znači, dobijaju se tako dobre teksture. Recimo, možete tim materijalima da dobijete teksturu drveta. Apsolutno šta god poželite. I to je zaista jako interesantno i nesvakidašnje na našim prostorima. Ono što je zanimljivo jeste da su sve to ručni radovi za jedan, recimo, ovakav model. Koliko vremena treba? Sve zavisi. Upravo model koji je sada bio na slici, koji je na meni, ja sam radila 5 dana. Znači, kompletan ogrtač ja naslikam vunom. Onda, kada prođe taj umetnički deo, kreće fizički deo posla. U pitanju je, znači, tada kreće taj postupak sjedinjavanja vune sa svilom i viskozom i mogu reći da je to malo i naporno raditi. Ali dobro, ceo život ste naginjali umetnosti dok smo se pripremali za razgovor, vi ste to i rekli. Na neki način slikanje vam je bio hobi, je li tako? Upravo tako. I onda ste to pretvorili u biznis, ali tek pre 4 godine, je li da? Da. Kada sam napunila 50 godina, shvatila sam da sam dosta sebe dala kompanijama, znači postigla neki maksimum u poslu. I onda sam... Ja moram da kažem da ste bili direktor nekih velikih kompanija. Upravo tako. Nije to bio neki bezbedni posao, je li da? Upravo tako. Vodili ste velikim preduzećima. Vodila sam da i velike timove i zaista dolazi do velikog prezasićenja. Tako da sam ja poželao da nađem
šta je ono u meni, što može zaista mene da ispuni i prosto da ostatak nekog svog života, vremena posvetim sebi. Tako da sam tada počela bukvalno tražeći inspiraciju, videla jedne predivne rukavice koje se meni jako dopale i nisam znala kako su urađene. Videla sam da nije u pitanju pletenje, nije heklanje, nije tkanje, ali meni nije bila poznata metoda. I onda, s obzirom da jako dobro govorim ruski, videla sam da je u pitanju tehnika nuno felting, pustovanje vune i sve to. I tako sam u stvari ušla u ceo taj projekat. I ko vas je naučio u stvari sve to? Počela sam prvo sama gledajući na internetu, vođena tim rukavicama, a onda sam kasnije učila zaista od velikih majstorica Ruskinja i Ukrajinki. One su zaista velike majstorice. I meni je bila čast da sam tu nuna felting tehniku prva naučila od njih. Dobro, ali ono što svi znaju, pustovanje vune, to ima neko mokro i suvo, je li tako? Je li ovo kombinacija neka? U čemu se razlikuje? Ne, ja radim isključivo mokro pustovanje vune, što znači da sve, evo recimo grtač koji je na meni, ja to sve naslikam prvo vunom, e, onda dolazi proces jedinjavanja, to se radi vodom i sapunom i zato se zove mokro pustovanje vune. Proces kada ta vuna koja je već naslagana treba sada da postane materijal. I to je u stvari to pustovanje ili kako su ga nekada zvali i tupanje. Zato što kada se pri kraju tog valjanja ide to takozvano tupanje i tada se dobijaju fantastične teksture. A dobro, su to primetili na nacionalnoj nedelji mode? Jer niko to se ne bavi ti ovdje kod nas. Je li ima neko ko se slično bavi? Da, ima, bave se, ja ih zovem koleginicama po vuni. Ja sam bila jedini izlagač sa ručnim radovima i mogu vam reći da je bilo dosta stranih novinara i kreatora koji su došli do mog štanda, pitali. Posebno mi je drago, bila je gospođa, trenutno ne mogu da se setim, iz Francuske, modni kreator, koja je bila, novinar, koja je bila oduševljena mojim radovima, slikala, pitala kako se to radi. Više od pola sata je ona bila na mom štandu. Jel mislite da strani državljani, odnosno da su u inostranstvu, više ceni ručni rad nego ovdje? Jer ovdje su naše bake i plele i tkale, eto i pustovale vunu, da kažemo. I da je to nekako nama blisko, a da ne održavamo te stare zanate. Pa znate kako, ja sam uvijek nekako drugačijeg mišljenja. Ja, s obzirom da sam već 4-5 godina u ovom poslu, vidjela sam da kod nas zaista gaje simpatije ka starim zanatima i ima jako puno interesovanja za modele koje ja radim, za tehniku koju ja radim. Tako da mislim da je malo pogrešno kada kažu da kod nas se ne ceni. Ceni se. Ceni se ručni rad. Samo mislim da nije još uvijek dovoljno to ponuđeno ljudima na pravi način. Pa kako se vi promovišete i kako su ljudi saznali za vas? Dobro, pošto ste bili direktor velike kompanije, imali ste i te marketinške sposobnosti. Danas je digitalni marketing glavna stvar. Pretpostavljam da tako. Pa upravo tako. Sve je krenulo preko Facebooka. Već kada sam slikala prvu sliku, ja sam bila presrećna. Jako ona i dan danas stoji u mojoj dnevnoj sobi. Jako to možda nije bilo perfektno rađeno, ali to je meni bilo zaista jako lepo. I kada sam ja to objavila i napisala da sam slikala vunom, zaista je bilo impozantan broj komentara kako se to radi. A onda sam ja to uzela i ispustovala. I faktički, kao što je ova slika, ja sam napravila platno koje sam stavila, okačila na zid. Tako da su me prvo putem Facebooka upoznali što žene preko ovih grupa na Facebooku, a kasnije i putem Instagrama. Inače, poznata sam dosta i u Nemačkoj, zato što je puno kontakata sam imala sa Nemicama. I sada kada je bio Fashion Week, dobila sam
sam jako puno poruka podrške i delili su snimak sa moje modne revije, hvaleći se da nose moje modele. Ko vam se javlja? Da li starije ili mlađe žene? Uglavnom srednjih godina. Da. S obzirom da tu negde moji godina, stari, ali ima i dosta mladih. Zato što, znate kako, vuna čoveka asocira na nešto što grebe, što je toplo. Međutim, ovo nije ta vuna. Ovo jeste vuna, ali ovo je australijska merino vuna. Nosi se do gole kože. Drugo, ja izrađujem tako materijal koji je tanak, izuzetno tanak i nose se modeli u toku leta. Dobro. I zimi i leti, naravno. Koliko modela ste predstavili na... 15. 15. Da, 15 modela. Koliko ste to dugo pripremali i koliko ste modela inače do sada napravili za, eto, te 4-5 godine? Ja zaista nisam razmišljala o tome da... Ali to mnogo ili malo, eto? Mnogo. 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 Bilo je tu kaputa. Ja sam negdje u avgustu, septembru, oktobru prvi put na tržištu, mislim i na evropskom tržištu, izbacila kapute sa dva lica. Znači imate jedan kaput koji može da se nosi i ovako, jedni sa druge upravo strane. Tako. Znači dobijete dva kaputa u jednom. I upravo tako sam i postala poznata zato što sam radila velike komade. Radila sam kapute, jakne, pončo. I sama ne znam koliko sam njih uradila. I uvijek je meni izazov da nešto novo pokažem publici mojoj, mojim pratiocima, tako da, ali zaista ne znam koliko sam uradila. A dobro, i sad verovatno radite na nekoj novoj kolekciji. Upravo tako, s obzirom da sam dobila poziv, ali neću reći tačno gde, već od sredine meseca krećem sa novom kolekcijom koja će biti predstavljena u jednoj susednoj državi. Evo sad vidimo, ova kolekcija je inspirisana prirodom. Inače uvek tražite inspiraciju u prirodi. Ja uvek govorim slavimo život, a život je upravo u prirodi. Zato radim sa prirodnim materijalima kao što je vuna, kao što je svila, jer sve ono što je nama potrebno nalazi se u prirodi i ovo je ujedno i moja borba da se očuva priroda. Da. Znači ima i neku humanitarnu poruku. Upravo tako. A osim za žene, radite i za muškarce. Šta? Jakne, prsluke, šešire. To je izazov. Jedino što do sad nisam uradila od vune, to su čizme, koje budu jako lepo dizajnirane, ali to će biti za jesen. E pa, htela sam da vas pitam i kako uopšte ocenjujete nacionalnu nedelju mode? Evo, rekli ste da je bilo tu svašta, da niste baš sve stigli da vidite, ali u ovom poslu ste samo 4 godine, jel? Upravo tako. Pa znate kako, euforija je bila, mislim, zaista je bilo fantastično. Bilo je fantastično, posle mene uspjela sam da odgledam, bila je modna revija izlagača iz Mađarske Zija, posle je bio Boško Jakovljević, on je poznat na našim prostorima. Moglo je da se vidi jako puno dobrih modela, zaista dobrih modela. Tako da, meni je to bilo sve zaista fascinantno. Je li ovo spada u visoku modu? Ja upravo radim modele vunuka, sam uvela u svet visoke mode. Je li to su to skupi modeli? Jesu. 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 Jedan model se radi jako dugo. Zato što je to, kažem, prvo ide slikanje. Znate kako? Ja prvo osmislim model. Napravim šablon. Posle toga krećem sa slikanjem, pripremim boje. Međutim, u toku slikanja ja vrlo često, 90% slučajeva, skroz promenim koncepciju. Zato što mene slika počinje da vodi. I promenim koncepciju. Jednostavno, zato izrada modela zahteva dosta vremena i veliku posvećenost. Dobro, evo, puni ste energije, optimistični ste. Je li ovo posao koji je vas napravio takvim ili ste bili takvi pa ste želeli tu energiju da sprovedete u umetnost? Pa ja mislim da sam ja uvek u stvari takva, ne da mislim nego jesam.
uvek nosim veliku dozu optimizma i sve što je i dobro i loše ja tražim u sebi. Tako da mislim da je sve to duboko bilo negde u meni, samo je trebao da dođe pravi trenutak kada će sve to da izađe na svetlo dana. A šta vas je to navelo da sa 50 godina kažete dosta više ovih korporacija, idem ja u umetnost? Da, evo, vrlo brzo ste i ovde postali uspešni. Jer poenta u ljubavi. Upravo tako. Pa ja sam uglavnom bilo koji posao koji sam radila zaista gledala da podignem na jako visok nivo. I uglavnom sam uspevala. Svi ljudi koji me poznaju znaju o čemu govorim. 50 godina mislim da je sasvim dovoljno raditi 30 godina i dati sebe kompanijama i uvek dostići maksimum. A onda kada se moja kompanija povlačila iz Srbije, dobila sam naravno ponude, opet bit ću direktor ovde ili u bilo drugoj kompaniji, u meni se sve bunilo. Ja prosto nisam htela. Htela sam da nađem sebe i šta je to što će mene zaista da pokrene u nekom drugom pravcu. Nisam više mogla da se bavim, da radim za bilo koju kompaniju. I tako sam počela. Šta je to što je u meni bilo uspavano? Moja ljubav ka umetnosti. Jel ovo je na neki način i poruka svim onim ženama da možda krenu u neke nove vode? Nikad nije kasno. Nikad nije kasno. Upravo tako. Ne treba se plašiti godina. Je li vam bilo teško u početku? Ste imali podršku? Pa dobro, ja sam uvijek imala podršku svoje porodice. U smislu porodice, da. Ja sam uvijek imala podršku svoje porodice, ali oni su uvijek i znali da ja znam šta hoću. Ja zaista uvijek znam šta hoću. Ako kažem želim to, onda zaista idem ka tome da realizujem to što ja želim. Tako da, ali poruka je svim ženama da ne dozvolimo da nas strah savlada. Slagaću ako kažem nisam se uplašila. Znala sam da ne želim više da radim ni za kog, ali sam se plašila šta je to što želim. E onda kada sam pronašla tu moju ljubav, onda više nije bilo straha. A ako sad nas neko gleda i želi da nauči tu tehniku, da li biste bili raspoloženi da ih naučite tom pustovanju? Ma vidite kako, ja sam, mene jako puno žena ili prati. Ili da ih uputite gde? Da, jako puno žena prati na Facebooku, pišu, traže savete, tu sam ja. Tu ste. To nije problem. Dobro, hvala puno što ste bili na Hvala i vama na pozivu. Evo, u nastavku reklame, a onda najvažnije vesti.